Moramo da čujemo samo šta priča Goldenito. Toliko velika stvar. Pazite, je... realno i dalje ne znamo da li Goldenito u klipovima troluje ili ne, tako da postoji velika šansa da ovdje kao u nekom ozbiljnijem izdanju možda Goldenito prospe neku mudrost. Jer vlog, tačnije podcast, mora da bude da bi ti pričao s nekim sat vremena, ne možeš da sve vreme fejkaš, 90% slučajeva, tako da verovatno je ovdje bio ozbiljan. Ajde čujem. YouTuber ima, menilo sam ga kuzio. Novu epizodu, da. Gde je moj gledavić? Brate, ne mogu se dobaciti što vidim. Bukavno. Nemoj, realno ne mogu. Da, da. Ušao si u trening. Likine vitalac, zašto je nemoguće? Vidi se da treniraš. Pa gdje se vidi? Jel te prošao trenu? To da, prvo... da, ne znam zašto sam imao toliko trenu, zašto nikad nisam gostovao i ozbiljno pričao kao... ovako, pred kamerama. Ovo će vam bude predobar podcast. Brate, 10 godina si bukvalno tu, ono, ja te znam, brate, od Minecrafta, ono, kad si bio, jesi li bio Goldy PvP ili nešto? It's što... Golden PvP. E, nešto u tom fazonu. I onda u Goldenito posle 2 godine. Ali ti si bio u tome, brate, period, ono... Ubrzat ćemo malo, ne bi. Zato što prva stvar, jako te puno ljudi gledalo, onaj, ja, tu smo generacija, mega, jako puno da. Ljudi te gledalo, ali druga stvar, jako puno si bio optuživan da koristiš botove za gledanje. Autosub. Zovite me kad završim učenje. Po subscribera za dan. Snimam Minecraft. Vrati intro da vidiš šta je govorio, pa vidjet ćemo u klipu. Prvo. Znači, Minecraft kao početak svakog uspješnog YouTubera. Jeste, da, da. Ja mislim da je to kao ono začeće, buraz. Ako hoćeš da počneš dobru karijeru na YouTube, kao mora Minecraft da se starta. Vrat. Slabo je bilo YouTubera koji su počeli s nečim drugim. Znaš, kao Jasenštajn, Cile, oni uopšte nisu imali temelje igrice. Kad gledaš, brate, jako relativno mlad i ono, usporediš, brate, vamo Serbijana, Jasenštajn, sve to starija ekipa koja je startala, ono, na neki način, onaj, mogu su razmišljati u tom trenutku u kojem će se smjeru bazirati i šta će snimati, ali ti si baš bio kid u tom trenutku. Znaš? Da, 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 i... to ti je 5. razred osnovne škole. Kako je došlo do toga, brate, da prvi put uđeš? Završi u kolicima. Brate, meni je ovaj studio užasan. Znači, šta je ovo, tebra? Imaju kartone od jaja, sede likovi u kolicima. Užas, brate, znači, užas studio. Davkast ga slomio 300 na sat. I ovaj telefon na ovom stubu koji nema blage šta treba da predstavi. Znači, likovi sede u kolicima, brate, kao dva invalida, kao dva mungosa. I buraz, čekaju da ih neko pogura, ono, do reda da kupe, ne znam, neke namirnice. Znači, mi ću otvoriš svoj kanal i kreneš. Onaj prošli studio je bio bolji, iskreno. Bilo sve drugačije nego danas gledajući. Nije bilo ni sponzora, ni neke monetizacije velike, tako da pretpostavljam samo ljubav možda prema igricama. Pa brate, znaš kako, trenutno svi gledaju ovako ljudi koji vide kao YouTuber, kao Gold ili ovaj ili onaj, svi to gledaju novčano, kroz novac. Brate, ja sam prve pare zaradio i to nešto smešno, tipa krajem 2016. i početak 2017. Poenta priče je da niko, evo ja ti potpisujem, niko od YouTubera nije krenuo da radi zbog para. Znači to je sigurno tako. Iz razloga jer ćeš ti sve vreme biti u početku u minusu. Ja sam za prvu kameru skupio 2017. Kad sam... skupio nekih 23.000 dinara, 190 evra možda, od rođendana, naš ono baba ti da za rođendan, čale, da, majka. I meni je zapravo moj otac usmerio na to da pređem sa igrica na... Pa ovo jeste tačno, delimično, ali ima i ljudi, ima sigurno ljudi koji su krenuli da snimaju zbog para, ima YouTubera, ali realno većina nije. Ne možeš ti da očekuješ da ćeš ono toliko da izgrmiš. Ako krećeš od nule. Ali ima sigurno ljudi koji su htjeli da im to bude posao. Real life content. Jer neće igrice da gleda sad recimo neko 33 godine, gledat će neko od 13. I ovaj, to ti je to u principu. Na početku niko nije profitirao i onda kasnije se to ispostavilo da možda bude posao. Tek nakon par godina. Nije bila opcija za monetizaciju. Tako da ja to nisam gledao kroz novac, ali naravno da ćeš da unovčiš. Ako imaš priliku, ja pritom voliš da ajde kažemo... Kako je nerealno kad razmisliš da je Goldenito 10 godina, brate, na YouTube sceni. Zamislite to. Ja sam realno krenuo i baka i ja smo krenuli oko 2017. Znači, to je 6 godina. Znači, mi smo 6 godina tu, on je 10 godina, buraz. 10 godina, je li to realno, buraz? Ne mogu da verujem. Radiš taj posao. U tebi otac bio baš vezan za kanal i od samog početka, ono. I danas je tu, znaš, prožimio se kroz videe, kroz live streamove, kroz sve. Ne znam koji sat nosi, ali što je najče deluje mi je okej. Ne znam koja je čuka. Ono što ti plasiraš, znaš, na neki način nisi odvajao to u svoju obitelj i brata svog kasnije i onda tad. Na sceni tolike godine. Tako da samim tim, ono, svi su navikli kad gledaju otprilike, vrti se naravno jedan te ista ekipa. Da, pa zapravo veliki deo mog kanala je moj otac iz razloga jer je on taj koji je držao novosadsku televiziju. Mislim, ima televizija koja se baš zove novosadska, ali nije nju držao, nego imao je svoju pod njegovim nazivom i on je radio ankete. Tipa ono, 2000... Zoltan je radio ankete! Moramo to da vidimo, brate. 6. godine, 2004. godine... Oni... Šta bi dao da imamo te snimike, buraz? Zoltan ide i pita ribe na ulici, da li je veličina bitna? Koliko... Da li, iskreno, pišite u chatu da ili ne, da li bi platili
50 evra da morate da platite da bi gledali klip Zoltan ide po ulici Novog Sada i intervjuješ devojke, da li je veličina bitna? Buraz. Znači, dao bi pare, tevra ne bi razmišljao. To bi bio najveći klip ikad, brate. Ikad, buraz. Nas troje četvoro iz razreda, znaš, neki drugi kao nešto snimi horror, kao svaka se izodrljuje, taj nešto trči. Prosto mi smo bili, mi smo zapravo, ja mislim tako, 2003. generacija i to, generacija koju smo otkrili za YouTubere, kapiraš, ovi stariji, Jasenštajn, Cile, opet ponavljam, to su ljudi koji smo mi... To jeste tačno, znači, realno, 2002-2003, možda, a realno da kažemo 2003. pa nadalje u pravoj Goldenito su krenuli da gledaju YouTubere. Već 2002. osjećam se ono i tako malo stariji, 2000. godište je bilo u fazonu, druže, gledaš Cileta, ono, si ti retardiran. Ja se sjećam kad sam bio u Nišu 2013. tako, ne, 2015. kad sam se družio s drugovima, gledam u Nišu i neki klinci gledaju YouTubere i ja ih prozivao i rekao, druže, šta gledaš YouTubere, si ti retardiran. I gledali su, sećam se, znate šta su gledali? Ovo, Cile vs. Jasenštajn kad su se kao napušavali. To se sećam da sam gledao. Ovo ima sad 7 miliona pregleda. Ovo je baš ono stara škola, bukvalno. I sećam se, buraz, pevaju ono, ćao svima, Jasan Cile. Ćao svima, Jasan Cile, ništa više, ništa manje. Jasan Cile, ništa više, ništa manje. I to kad sam pustio tebra, ja rekao, burazo, youtuberi su ono, retardi tebra. Retardi, znači šta je ovo? Al posle, brate, kako sam ono, odrastao, sam krenuo ja malo da gledam naši youtuberi, bio fuzona, realno ovi naši su sranji youtuberi, mogu bi ja da krenem da snijem. Pratili i mi smo na kontu njih, koji su nam bili, ja da kažem, uzori, smo otvarali naše kanale, tako da to nije bilo toliko strano da sam iz fazona, u školi jedino Goldenito snima. Ja sam jedini koji se istakao, mislim koji je bio, nisam se u početku istakao, nego vremenom kako sam bio konstantan, 2014. sam se istakao da sam nastavio to da radim. Tako da smatram da ovo je iz 2014. To je bila grupica prijatelja, par nas je imalo kanal i mislim da je nama to bilo skroz okej. Okay. Kasnije sam i otvorio Minecraft server, pa smo na informatici na času igrali svi zajedno i tako. Tako da, naravno, ne mogu da kažem da su svi to podržavali, ali bila je to grupica prijatelja i bilo je prihvatljivo društvo. Isprolazi u jednom trenutku možda vršnjačko nasilje ili cyberbullying s obzirom da si ono ipak krenuo nešto drugačije rad, a opet nedovoljno informisano za to vrijeme da bi neko to prihvatio? Pa iskreno mislim da jesam, ali ne u nekoj većoj količini. Zato što sam ja onako... vremenom se to promijenilo, kapiraš, zato što u početku kad si klinac, kad znaš, ono to su osjetljive godine, 13 godina, neko ti nešto kaže, malo ti više dotakne, sad ne. Ali To jeste, Goldenito je čak i okej ispao, s obzirom na to, brate, koliko je moglo da ono, da ode u levo, brate, realno. Jer, brate, biti youtuber sa 14 godina, burazi, pišu ti ljudi, dobro je mali, ono, ajne, seri. Koda dadi. Čoda dedi, hvala Rile za 3 evra. Jel ovo Rile, brate, pravi Rile? Rile reper. Ljudi, kako sam se naložio na onu pesmu od Rileta, samo njegov deo u onoj pesmi Beg je Paris, a ubrat. Pred na neki način kad sve to usporediš glas u prošlost, mislim da te to oblikovalo u osobu danas kakva jesi ono. Apsolutno, da, pa prođeš kroz različite situacije i iz nečeg naučiš nešto. 381 mu je pozivni. Nemojte da trolate, ljudi, ja realno pričam, dečko je stvarno mogao da ispadne, ono, 5 puta gori. Upiš me, brate, Goldenito dođi kod frizera i kaže, šišaj me na opasno. Polazak tebe na tvom kanalu do prvih 1000 subscribera, znaš ono kao uvijek bilo ono famozni 1000, onda imaš kao sve veće i veće levele i stotka je ono bilo nezamisliva, brate, znam kako se vidio u cijelu. Da. Pa prvih 1000, prvih 1000 mi je trebalo, brate, nekih 2 godine. Bili su to Minecraft serveri i mi smo se reklamirali na Skype-u, znaš. Jao, intelligence, radi ovakvih piše na šamponu, nije jestivo. Veho isprozivo, Goldenito. Brate, samo polako, Veho, doći ćemo uskoro sad i do dela gdje je isprozivo baku. Moramo da čujemo neka njegova mišljenja. U to vrijeme, mislim, Discord, ne znam i da li je postojao, ali niko to nije koristio. Sjećam se da sam se reklamirao po Skype-u kao moj novi video i onda uđe tu 20-30 ljudi, jer ti, ako si na nuli i niko ne vidi tvoj kanal, ne možeš da izađeš u recommended sa nula. Ja sam navijente. Ja sam. Rile, hvala ti, brate, za 5 evra. Buraz, iskreno, mnogo je dobar deo tvoj u BG Paris. Ona dva lika su baš slomila, brate, ja bi ga bez uvrede, ali tvoj deo, brate, kako slušam ceo dan. Neću žvaku, oću kusur. Četni put, znaš, i sjećam se da su moji uvek govorili, pošto sam ja pričao preko Skype-a, pa smo imali neke grupe, igrali smo San Andreas, moji su uvek govorili, pričaš sa Brđanima, znaš. Tako da, zato što, u principu sam ja se nadvikivao sa tim ljudima preko Skype-a, sa mojim drugarima. Moji su uvek govorili kao pričaš sa Brđanima, šta, terete se kao. I u principu, to su neki početci da sam se ja drao preko Skype-a, ja imam loš zvučnik, loš mikrofon, pa se nadvikujemo. Ako posljed da cuješ.
To je neki početak do nekih prvih 1000 subscribera, onda kasnije algoritam ti sam vidi, znaš da imaš watch time, da ljude zanima, vole Minecraft igricu, tako da je to taj neki početak prvih 1000. Što si mi još rekao, za 10, 100k, jel? Pa dobro, ono 100 je bio, brate, vrhunac. Svi Forcer, hvala za sad. Dosegne 100k, ono kao da si, ne znam, uzeo zvijezdu u ruke, bukvalo. I dan danas, pa ja sam kraj 2017. početak 18. Stigo do 100k i držim, brate, silver play button. Nisam ga nigde okačio, nego ga držim, brate, u kutiji čuvan. Iskreno mislim da nije tako. Iz kog razloga? Ja sam ti jedini trenutno na YouTube sceni koji je završio školu tek pre godinu dana. Znači ja sam do pre godinu dana išao u školu i zapravo sam najviše napredovao kad sam završio sa školom. Iz kog razloga? Pa iskreno, ja za sebe smatram da sam bio okej đak. Znači blizu odličnog sam bio, nisam bio odličan i završio sam telekomunikacije. Što automatski znači, mislim da je i to korektan smjer po nekom mom mišljenju, da ja jesam... Goldi 20 godina pravi pare, iskreno respekt, neki sa 20 nemaju ni posao. Brate, pa jeste, mislim, gledaj, brda ljudi pravi pare danas, brate, ali to ne mora, to sam ja skapirao, ne mora da znači to što praviš pare da si ispravan, verujem. Ima baš dosta, brate, ima dosta buraz ljudi koji prave pare, a ono, retardirani su baš. Slušajte komentar, molim vas, od Hoklice Kićanović. Zašto se Goldenito ne zove Zlatnjivko? A to je vrago, ne može, buraz, Hoklica Kićanović ima stvarno... Najjače fore, buraz u četu, 100%. Znači, faktički misliš da ti je totalno nepotrebna bila... To mu je naslov podcasta. Bio sam posvećen školi i žalim zbog toga. Bolje da je stavio ono kad je isprzio bakvo, ali... Ajmo se tu tako malo scene koja je bila prije i koja je sada. Mislim da je neuporediva totalno. Ja ne znam danas kako usporediti totalno YouTube scenu, jer sve više i više izumire. Ono. Naš, ostalo je par YouTubera koji stvarno plasiraju kvalitetan sadržaj, koji jednostavno daju publici ono što je potrebno. Ta YouTube scena koja danas postoji je neuporediva s ovom od prije. Prije smo imali čak i festivali, imali smo Balkan Tube Fest, imali smo dosta festivala koji su održavali po... Ono. Jebi ga, TikTok je prejak samo, to je problem. Fakt, u svakom gradu, zemlje na Balkanu i regionu, kojeg se ti najviše sjećaš, koji ti je ostao najupečatljiviji od svih njih? Bili su, što se tiče YouTube festivala, postoje festival u Zaječaru, to su ono bili tu, tipa Niš, Beograd i Novi Sad youtuberi, znači mali krug nas, naš ono, Balkan Tube Fest je bio glavni festival, tu su dolazili Hrvatska, razumeš, dolazili su čak iz Makedonije, dolazili su iz cijele bivše Jugoslavije youtuberi i to je bio ozbiljan festival i logično da mi je to kao najviše bio upečatljiv festival kad vratim vreme, ali po mom mišljenju to je sve bilo ranije mnogo više iskreno, znači youtuberi su bili više iskreni, brate, jer tu niko nije bio plaćen, znaš, sad youtuberi. Meni je jako krivo što je to tako, ali to je činjenica. Pa reci mi sad nekog youtubera koji... E sad će isprozio bako. Baš smo spominjali neki dan na ovom jednom eventu. Jako malo youtubera danas imaš i streamera koji, na primjer, kladioncu ne promoviraju. Da. No par, mogu se na prste jedne ruke izbrojati koliko ljudi zapravo ne promovira danas kladioncu i nije se prodalo zakon sadržaja, znaš. Da, ali ja sam prvo kad sam dobio ponude je bio iz fazona, neću da reklamiram. I onda kad sam video da su bukvalno svi prihvatili ponude, prihvatio sam i ja, jer ono, kako to da ti objasnim, prosto nisam se izdvajao od drugih youtubera jer su ljudi to prihvatili, znači to je jako tužno, ja ne kažem da je to dobro, to je jako tužno. Meni je ovo glup razlog, iskreno, da svi youtuberi promovišu kladionicu, a da sam ja protiv toga, znači sam, ja ne bi promovisao, a da ni jedan youtuber ne promoviše i da ja samo kao želim to da radim jer boli me uvo, nisam protiv toga, onda bi uradio to. Meni je to čudno kad kažu ljudi kao ja sam uradio to jer svi su drugi krenuli pa kao i ja ću. Pa jel to onda znači u jednom periodu, znaš kao, nisam želio da je prihvatim, ali bila je dobra, dovoljno dobra ponuda i kao, znaš, u fazonu prodao sam se kladionice, dao sam jedan dio sebe. Svi youtuberi su se prodali. Pa ne, ali gledaš sebe kao pojedinca. Tako je. Svi youtuberi su se prodali kladionicama iz razloga jer nemaju druge neke izlive prihoda, a imaju trenutni hype. To je pogotovo, znaš, dobro, u posljednjih godinu dana su krenuli te kladionice i to. Ali ranije, brate, bilo je više publike, razumeš? Objavi neki jači youtuber video, 500.000 za dan, 600.000 za dan, razumeš, sad je rijetko, treba da se napravi ozbiljan banger, a za brutalne klipove ti treba puno novca. Kako možemo da ispratimo tempo u 2023. kao youtuber, a da ne ulažemo u klipove? A kako ja da uložim u klip više nego što zaradim? E, u tome je problem. Znači, to jeste, ovdje je u pravu, ovdje se slažem, ja kroz jedan. U tome što niko od youtubera tad nije gledao na novac, jer su oni snimili pitanje i odgovore, budžet za taj video ti je 100 dinara, potrošit ćeš... Buhom, nije baš 100 dinara, 2000 dinara, ono, moraš da odvojiš, brate, da ne znam, odeš do, brate, recimo, da pokupiš kamermana, da daš za gorivo ili tako te neke stvari, ali eto, da kažemo, ako idete autobusom i ti kamerman, onda je ono 100 dinara. 100 dinara, tačnije 1 euro, na struju jer ćeš izeditovati, razumeš? Dajem ti primjer. I... Šta priča, Lin? 1 euro za struju. Ne, sa sobom se u njemu ono pojavili, da kažem, šalim se.
Bojan Simonović. I šta se dešava, tad je prolazio neki kontent što, znaš, možeš da snimiš vlog, danas moraš previše da uložiš i previše da se snimaš. Pa uđi sad i na moj kanal koliko više ja moram da uložim u jedan video i novca i vremena da bi to bilo gledano. Ljudi, boli ovo, ko će da snimi sad pitanja i odgovore? Znači, stvari u tome što je, kao prvo, publika previše prešla na TikTok. Na veze, ja sam se uklopio o tome, ja snimam sad i TikTok i YouTube, pa kao teaser što se kaže. Na TikToku objavim isečak. I teško je, znači mnogo je teško opstati na YouTube, to vidiš i sam. Ali kaže Pavle Đurić, ja sam ta likuša zbakan ti u festa, slobodno priči story time. Moguće je i zbog toga, eto, to je otprilike moje obrazloženje zašto su kladionice tu prisutne. Znači, ja lično, razumeš, od kladionice uzmem novac i ulažem u klipove. To je ono glavno što ljudi gledaju i podržavaju. Znači, ti nećeš na live streamu nikada imati 400-500 hiljada gledalca, ali imat ćeš na dobrom vlogu 500 hiljada pregleda. Ajmo se vratiti na festivale i sami događaje koji su se u tom periodu nekog... Dobro, malo se iskenio ovdje s kladionicu, ali nema veze, neke stvari je lepo rekao iskreno. Što je krenula sama korona, odvijali. Daj mi... Zato Bata uloži u svoj stari klad, pokloni Mihajlu stvar za 20 eura i ima 500 eura od klipa. Reci, Balkan Tube Fest kao sami festival... Jao, Marko Manski ih rešeta i dalje, bra. Kuplio sve moguće regionalne youtubere i ono, ljude koji su se nalazili u tom influencerskom svijetu. Uradila sujeta svoje novac ili pak ono, znaš, odrasli smo pa kao... Ali čekaj, u kom smislu kako se razlikuje? Šta, iste te osobe pa, odranije i sad? Najbolji primjer možda sebi da uzmeš u fazonu Bake Prasta s kojim si bio ono, u drami, razumiješ? Okay. Jer pretpostavljam da ga ne gledaš istim očima prije i poslije. Pa mislim, ja sam to već rekao i to je Nuni kolega rekao da on je stariji i on to vidi. Ja ako kažem, ljudi će reći, a sereš, bako su promijenile pare i to je to, pojelo ga je to, mislim. I mislim, nisam došao u podcast nekog da prozivam, ali to je činjenica, vidi se, znaš. Jer, ne znam, ono, dajem ti primjer, znači, zbog čega je iznajmio stan na Beogradu na vodi, razumeš? Da se pokaže da je to kao novi nivo. Zašto nije kupio stan od 80? S ovim se ne bi složio, vidio sam da je ovo rekao. Baku nisu promijenile pare, baka je uvijek bio isti. Znači, baka je uvijek volio pare. I lik mnogo voli pare i to jeste njegova mana. I sad, koliko je on svestan ili toga ili nije, ja mu ukazujem na to kao prijatelj, ono iskreno mu kažem, brate, nemoj da si retardiran, znate. Jer primjer radi, ima lik brda love, naročito sad zbog kocke i svega, ok, odlučuje da ide u tom smeru, ima brda para i brate, i nekad recimo se desa situacija gdje on hoće još, ja mu kažem te bra, u redu je, iskulira je, znaš ovo ono, ali uvijek je on bio takav, nikad on nije bio drugčiji, znači ništa njega, jer ja mislim da pare ne mogu te promene, pare mogu samo da iskažu ono kakav si zaista i da prikažu to, da prikažu možda bolju sliku toga. 10.000 evra i živi u tom stanu. A šta ako jer to je bolja investicija, jer to je bolja investicija, ti možeš kasnije da izdeješ taj stan, nešto da radiš, razumiješ? A šta ako je to njegov, ko što je u 90% slučajeva, njegov način kontenta je flex, razumiješ? Dobro. Pa šta će drugo čovjeku raditi nego uzeti se... Da, pre nije imao, pa se nije vidjelo, tako je. Promijenio se, nije bio content flex. Bravo, Anđela. On je reagovao na pesmu Dela Raš pre 5 godina i pesma se zove Baci kišu para, ko je gledao, seća se, i njegova rečenica je bila kao, šta ti promovišeš pare, kakve su to vrijednosti, a sada, razumiješ, sve ti je jasno. Ja kad kažem da se promijenio, ne kažem ništa što nije istina. Jebiga, ovo je malo kompleksna tema, realno, s ovim se do nekle slažem, ali realno u tom momentu je Baka Prase, kao Baka Prase je bio drugi lik. Znači, Baka Prase je logično da nije mogao da brate Kenja kao, e, gledajte kako ja, znaš, imam puno para, ovo, ono, znaš. I njemu je verovatno u tom momentu bilo neukusno kako Ayn Larash promoviše pare. Ali svakako i dalje jeste, slažem se s Goldenitom, jeste malo kontradiktorno ispalo i glupo s Bakine strane, ako je zaista to rekao, a moguće da jeste. Isto kao kad je bila situacija za kocku. Ali Baka je posle došao i rekao, jebi ga, brate, pojao sam govno, skapirao sam šta ja imam, brate, više da budem, da glumim tu neki moral i krenuo je da kocka lik. Jel u kojem segmentu onda misliš da ova drama koja je nastala s njegove strane, ono, kad su... Drugi lika nije se promijenio, a Kičma, zato što su dvije različite stvari, Bogdan Ilić i Baka Prase. Goldenito ovdje ne pravi razliku između ta dva i on tripuje da se Baka Prase promijenio kao Bogdan Ilić. Znači on misli na njega kao lika, razumeš? Zato što, mislim, logično da misli na njega kao lika, jer na njega kao osobu, tačnije, jer ne možeš ti da odješ i da kažeš, brate, ne znam, Milošu Bikoviću koji glumi u jednoj ulozi i kad krene da glumi u drugu ulogu, a brate, ti si se promijenio. To je sve lik, znači, nemojte nikada izgubiti iz vida to da je Baka Prase opet lik. Vi ne znate njega kao privatno, ne znate ga kao osobu, kao to što vidite na klipovima, to je možda 5%.
Vi ne znate stvari koje se dešavaju iza, ne znate da li on to namjerno radi ili ne, i to nikad ne možeš ni da znaš. Da. Ušli u međusobni sukob, da su njegovi komentari u tom trenutku bili suvišni. No, kao. Jer baš je, kad sam ispratio sve i kolektivno, no, gledao iz treće perspektive, ne kao gledate svega toga, nego iz treće perspektive, kao da vas ne poznajem bojicu, u jednom trenutku toliko klinački izgledao. Znaš, kao čovjek vamo, ono, koji je ulazi u 30. I ti koji se svađaš vamo koji ulaziš u 20. je bilo ono kao, stan šta ovi ljudi rade. Pa znaš kako, brate, to jeste istina, znači skoro 10 godina je stariji od mene. Dečko nek radi svoj, znaš, neću mnogo sad u podcastu o njemu da pričam, ono, odgovorit ću ti na pitanja, ali... izgore, ovo ovdje nije. Svaka rečenica nešto još gore. Ne, samo trebaš da se ne ukopaš, razumiješ? Samo nemoj da se ukopaš, ali ostalo može se. Neću ništa da se ukopam, ne znam šta bi ti ispro komentarisao, brate. Njega ostavi kao zatvorenu temu koju si zaključio na live stream. Možeš još nešto da mi pitaš, ali kao... Ali kao nemoj, bolje izbjegavaj temu kao zbako prasno zato što... Ne, nego kontaš, ja sam 9 godina na stenu. Jel tebe strah njega? Ajmo u tom fazonuću. Jel tebe kao osobe strah šta baka prasno može reći na live streamu, a da bi to utjecalo na moju karijeru, da bi utjecalo na mene kao osobu i kao općenito content kreatora? A kako može da me bude strah? Znači on je lagao mojoj porodici i Delić je potvrdio da je to laž. Pa video si vjerovatno. Razumeš? Lagao. I oko čega mene konkretno ima da bude strah, znaš? Platio je 4 ljudima, ok, gramatika otišla left the chat, platio je 4 ljudima gorivo za 8 sova max i Mihajlu Madiću dao motor koji ti liči kao da je od Lego kockica da može petogodišnjak da stane. Smatram da svako ima svoju publiku, imamo mi možda 60-65% slične publike, ali meni je bitno da ljudi koji mene prate, znači to su i klinci i stari, svi mi ja imamo baš mešovitu publiku, znaš, gledaju i klinci i stari jer snimamo sa autima zebanci. Kad meni priđe neko na ulici kao super klipovi, kao pusti šta priča ovo, meni je to bitno. Ja ne smatram da je, i također imam sponzore, znači to su klinci, da. Znači, formirala se grupica. Bukvalno se formirala grupica. Ali isto tako iz A i iz B grupe, da tako grupišem, gledaju, razumiješ. Da, ono, izmiješan sad. Tako da ima neutralne, ali ima i ove koje mrze, ali ono, brate. Moje mišljenje je da, brate, Goldenita i Simija gleda nekih možda, pa rekao bih, ajde kažemo, 3-4 godine mlađa publika nego mene i Baku. Tako bih rekao nešto. Baku čak gleda sad još starija. Da kažemo da je između Bake i Simija i Goldenita razlika u publici otprilike oko 3-4 godine. I to stvarno mislim. Naravno gledaju Baku i klinci, ali realno sad ti klinci što su gledali mene i njega 2018. 2017. Znači oni sad imaju 6 godina više, buraz. To je, ako si tad imao 12 godina, sad imaš 18, brat. Pazite, 6 godina nije malo. Prošlo je 6 godina, ako si ga gledao sa 12, sad imaš 18. I sad, realno, mnogo ti je skočio kriterijom šta je dobar video i šta nije, tako da zato sad naši videi moraju da budu dobri. Dok Sim izbaci buraz ono najgluplji klip na svetu i ljudi gledaju te bra i pišu mu u komentarima koliko se ovaj čovjek trudi za nas te bra, zato što ga gledaju realno mnogo mlađi ljudi. To ne može niko da mi ospori buraz. A šta njihovi gledaoci ne stare godinama? Pa brate, ne, nego realno Simija je mnogo malo ljudi gledalo pre 6 godina. Mnogo malo ljudi. Znači imao je maks ono 200.000 pregleda po klipu i onda je krenuo sa Međijem, ne, izvini, s Geđom, kad je krenuo, je skočio na fazon milion, ono, baš je skočio brzo, tako da razumeš, tu je eksplodirao Simi, Geđa mu je digao kanal, dosta, ne kažem da je sam, ali dosta, i onda, brate, znaš, sva ta nova publika koja je došla su uglavnom isto klinci bili, kao kad su došli da gledaju mene, na primjer, zbog Baki ili tako te neke stvari. Bespotrebna polemika i u nekom trenutku ljudi pomisle, pa možda ova drama je totalno fake, ono, neorganizira. Aha, misliš kao da ljudi to pomisle? Zašto ne bi neko pomislio sad, strane koji ne gleda i ne prati ni tebe ni njega? Pa dobro, mislim, ja mogu da kažem, drama nije fake, glupost je, glupa je stvar, i sad, opet se tu formirala što ti kažeš, grupica, razumiješ? Najjači ovaj Davcast pokušava da ispadne kao zreo lik, Akidara, ono, pokušava da ispadne zreo, kao, ma da, kao, drama je, nebitno je da li auto rent ili. Jedna i druga. Ali moraš da znaš da je to publika koja, kao što sam ja kad sam bio klinac, pre nego što sam saznao YouTube, gledao, brate, televiziju, gledao sam neku emisiju, tako je ovo njima emisija, oni će da komentarišu, da gledaju kao da li je auto moj, da li je rentovan, da li je ne znam šta, poklonjen, šta su sve pričali, razumeš? Lažna slika o njihovim idolima, a djeca su sklona idolopoklonstvu, razumiješ? I samim time kreira se neki lažni lifestyle koji kasnije ono, dijete dođe u 15. godinu, 16. mama, razumiješ, vidi, Goldenito sa 19-20 vozi ovako auto, ja ne mogu biciklu. A slušaj da ti kažem za taj lifestyle, znači, ja sam konkretno, evo, pre 3 nedelje kupio još jednog Peugeota. Ja vozim taj auto po Novom Sadu, znači, ono, auto je skroz... Pa, iskreno... Nema pojma, mnogo je Goldenito teo da isfura priču da je on, kao, kupio taj auto. I onda kad su mu ljudi govorili rent Cedes, on je govorio nije rent.
Šta ga boli ovo, realno? Ako, mogu je ovo ranije da kaže, ako je kupio Tebra, ako ga tačnije renta, što, mislim, ako uzima na rate, što ne bi to rekao? Jer tako ja pravim te preglede. Jeste, iako su u jednom trenutku, no kao znaš, zlatna folija na njemu, vamo tamo kao vidi seljaka vozi zlatna. Tako. Ali povezano je, razumiješ, povezano s tvojim kanalom, s tvojim imenom i da. Marketing je na tome odrađen jako dobro. Fakt, čiji isplatiš ga s marketingom koji si uradio preko njega. Da, tako. A youtuberi... Dobro, ne može ce auto pa, se isplatio od toga. Hoću reći, ali, eksponent... Dobar je Goldenito, iskreno, pametan je, brate, na, u ovom podcastu se vidi, uopšte nije, malo mu zameram, brate, te neke stvari koje je radio, recimo, sa Mihajlom Madićem, ali ono, jebi ga, svako greši i to. A s druge strane, najviše mu zameram samo to što se, mislim, ne zameram, ali mislim da je tu pogrešio što se druži toliko sa Simijem, brate. Ne znam kako on i dalje ne vidi da je Simij loš, da je loš čovjek. To mi nije jasno. To bukvalno može da provališ Tebra, možda i vidi, ali se druži s njim zbog pregleda ili zbog ono... zbog usamljenosti, možda nema druge prijatelje. Potencijalno sam u svakom smislu i novčanom i svakako sam porastao. Pa da, mogu ti reći, pa zvonu znam pet ljudi koji tebe ne znaju kao osobu jer su stari, ali znaju, na primjer, te zbog auta. Tako. E, kao, jel to onaj mali što vozi zlatno auto, razumiješ? Pa što je zanimljivo, znaš ko je Keljanović? Da. Kako niko nikada kada je Keljanović vozio Porsche Panameru, zlatno, niko ništa nismo joj da mu kaže. Ja ne znam ko je taj dečko, on je možda jak u državi nešto. A viš kako, viš... Možda jak u državi. Ne zanimljivo njim. Povlačim sve što sam rekao, ne, Gvolt. Niko ništa nije smjelo da kaže. Ipak je glup ko kurac. A za Goldenita kao klinac, brate, nepunih 20 godina u tom trenutku, kad je došao auto kod mene, razumeš, odmah su krenuli nešto da pričaju, tako da... Ima to sve svoje. Kako ima... njemu nisu rekli da je seljački? Šta, kao, bolje stoji na Porsche Panameri nego na C43? Dobivo je Kea, dosta tih hejkom. Prvo jesu mu govorili, znači, prozivali su i Kelju. Znači, prozivali su ga brda, samo što Kelja nije youtuber. Druga stvar, Kelja je to uradio buraz na Porsche Panameri prvi na Balkanu, brate. Znaš, od kad je to bilo? Znači, baš davno je to bilo. Lik je slupo auto i rekao je, boli me kurec, kupit ću nov. Tebra, to je baš ono prefleksavanje. Komentara, samo što nisu očeli ispravljali u javnost ko što stoji. Tako je, da. To se opustoji, jer ono znam kad je li bilo slučaj da je slupo on to auto. Jeste. Na kraju. Stvari u tome ko vozi, razumeš? Da. Ne možeš ti svakome sve da kažeš. A kao Goldenito, klinac pokovaj. Da, ali jeste, pa realno jeste. I evo sam je sebi odgovorio. Ne možeš buraz, logično kada vozi neki ono biznismen jaka kola i kada vozi klinac od 19 godina, logično da je drugčiji utisak. Logično da će klincu pre da kažu, a tata mu kupio. Razumeš, to je mislim normalno, ono, ne znam šta god da nisam pričao. Čemo, baš me biga. Spomenuo su laganje u klipove, putovanja koja idi i onaj Simi u dosta klipovano, znaš. Uložite, odete na neko putovanje, odradite dobar klip koji vam se kasnije isplati. Šta ti od tih putovanja svih koje si dosta snimao za YouTube najdraže? Kako dobro pitanje, možda sam čak srećem, čekaj, da skontam. U Španiji je bilo jako dobro, ali u Španiji je skupo, znači mi smo možda jedini likovi koji smo samo kupili avionske karte, sad se ono, vraćam sećanja, presrećan sam, koliko je dobro bilo. Ovo je zapravo. Da, zapravo. Bukvalno u Barceloni, brate, ležali, spali, brutalno, ono tamo devojke prolaze nešto pa prilazimo, snijemo. Nas dvojica smo ti jedini youtuberi koji snimaju iPhone-om. To možda niko nije skonto koji je razlog. Pa ti sad ako uđeš u tržni centar sa ovolikom kamerom, smarat će te security. Ako uzmeš iPhone, snimaš, brate, svi će misliti da je to nešto neozbiljno. Zapravo to su kanali od 700.000 i milijon subscribera. Dakle, eto, to ti je još jedna stvar. Onda, brate, u Barceloni nismo mogli da nađemo sve što... To jeste, slažem se, ali ja iskreno ljudi se mnogo kajem, recimo što u Ameriku. Haj, bar mu je sestra dobra. Haj, bar vas. Ja se mnogo kajem što u Ameriku nisam ponao kameru. I to se vidi na muđinim vlogovima, vrate. Kvalitet je mnogo bitan, buraz. Mnogo je... Ljudi to možda ne osjete odmah, ali mnogo je lepši, brate, osjećaj kad gledaš klip sniman dobrom kamerom. Znači, mnogo je lepši osjećaj. Jednostavno je tako i, brate, uvek će tako biti. Smešno je sve puno, špit sezone, brate. Pa nosim, on nosi neke tri kese, ja nosim, brate, torbu. I idemo sad, tu smo završili njegov klip kao ljudi. Uspeli smo, završili smo, eto, kao prenoćili smo bez hrane, bez smeštaja. I ništa, dolazi jutro, mi nismo spali cijelu noć, brate, stigli u Španiju. Da ne pripričavam sad sve, ali jedva smo našli smeštaj. A muđeni vlogovi iz New Yorka su telefonom, pa da, na to i mislim. Obrati pažnju kako su muđeni, samo u stvari prva muđina epizoda iz Vlogmasa, kako je krenula kamerom, ili druga, ne znam kad je kretao za New York. Nije to druga epizoda. Ne znam koja epizoda, nije ni bitno, možda je čak i treća, četvrta. Znači, gledajte tu epizodu kad kreće za New York sa Janom i kad mu ispadne kamera i kad se prebaci na fon. Vidi se ogromna razlika u kvalitetu, ogroman pad kvaliteta u tom momentu kada mu i padne telefon. Tako da... Mnogo je bolje snimati kamerom, mnogo je lepše, jeste teško, ima sve svoje prednosti i mane, telefon je lakši, ne, niko te ne provaljuje i to da, ono,
no, lakše da se spakuje. U glavnoj ulici tamo, pa... Stragora isto također ovo ljeto bila zanimljiva, jel da? Da, nego, na što sam htio da se nadovežem? U Španiji sam prvi put video ono što baka prodaje, samo u obliku sladoleda bilo. Da, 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 to su prodavali sladoled. Tad sam se prvi put začudio i onda je to on posle godinu dana. U Španiji su na ulici prodavali to u obliku sladoleda. Znači, i djevojke kupovali. Znači baka prava se uvozi u Španiji. Pa dobro, mislim, ne, znači, kažem ja da je on to video od njih, nego čisto sam se setio toga. Kao, ujevo, da sam video negdje. To je, i to jest istina. Realno, meni nije jasno što su se onda toliko ljudi iznervirali kao dečko prodaje deci polne organe. Buraz, u Španiji imaš kurčine, prodaju tebra kurčine, palačinke, palačinkarine prodaju od 2001. godine. Znači, buraz... Crna Gora, spomenuli smo je, vi ste ovo ljepo sa kontentom radili jako puno i cimali se oko videa. Ja mislim da trenutno ne postoji jači duo što se tiče stvari koje plasirate na YouTube. Ono, stvarno se trudite i od pojma kampovanja u šumi do svih tih preživljavanja. Do šta je rekao, samo da čujem. Ja mislim da trenutno ne postoji jači duo što se tiče stvari koje plasirate na YouTube. Ono, stvarno se trudite i od pojma kampovanja u šumi do svih tih preživljavanja, do putovanja. Na kraju krajeva, kad skontaš, na kraju dana sve to treba isfinancirati. Da, pa što se tiče preživljavanja, to je jedini put kad smo mi snimali video da smo baš rizikovali život. Znači ono nije nikako, sad je to nešto da preterujemo, ono, nego puko je grom, a video se vjerojatno video, puko je grom ovaj, u blizini nas, možda nekih 400 metara. I mi smo se zaklonili, pošto je duo snažan vetar u noć. Vavana rizikovala život da snimi klip, ono pucaju gromovi, pored njih Vavana rizikuje život za Simija, a Simija ju udari u auto, nije teo se javi. Najjače, bro. Sad, to je bilo okolina Novog Sada, su sva drveća su se iskrivila. I ono, imao sam utisak, mislim ne bi me stvarno duo vetar, ali imali smo utisak da će nas uduvati vetar, znaš. I mi smo se sakrili iza trafostanice. Iza trafostanice, trafostanica. Razumeš me? Privlači, vratio je grom. Ništa, ja nazvu Ćale, te samo rekao. Kupi nas. Kao, Ćale, ne, ostali smo. Ja rekao, Ćale, volim te i kao dobro smo. Ima li jedan klip da ste isfejkali? Ajmo gledat. Svaki YouTuber ima fake video. Svaki YouTuber ima neki fake video. Da, neki trik koji je od tvojih bio možda. Koji je moj? Pa možda neki prank sa Ćalipom iz 2017. Znači to su, to ti kažem, to je to vrijeme kad si bilo šta snimio. Oni lyrics kao, znaš, Đanje, PSP je kao lyrics prank. Zvezda završila 2-3, ne seri. Ujebote, dobro su odigrali. Da, old school priča, to je. Znaš, svaki YouTuber ima neke fake vide. Ali stvar je u tome što publika zna da je fake, ali pogledat će jer to je zanimljivo, to je content, brat. Znaš. Kroz sve te klipove preživljavanja, putovanja u Crnu Goru i dalje vezane s dvije cure, onaj Vavana i... Ja sam Vavanu i Biljan upoznao na posljednjem Balkan Tube Festu pre korona, 2019. je bio posljednji Balkan Tube Fest festival i ništa, tu sam ono, ja sam tad još bio klinac, ono čao, čao, a Vavanu znam još od ranije, znaš, a Biljanu sam video na Instagramu. Biljanu sam video na Instagramu, što je smišno? Kao, znaš, lajkove slike. Kao, dobro, ima, pa dobro, realno, mislim, lajpa devojka, nema šta. I ovaj, kako je došlo do toga, da li, sad nemoj da mi držiš... Biljana, lepa devojka. Da ili ne, pišite u chatu, da ili ne. Za reč, ali klip koji sam ja snimao, napravio sam kućnu žurku pre 2 mjeseca, kad mi je bila prazna kuća. Tad smo prvi put pozvali Biljanu, čini mi se, i tad su ljudi objavljivali TikTokove, ovo ono, i pošto su Biljana i Vanja najbolje drugarice, a Bojan, tačnije Simi i ja, da i mi ga inače zovemo Bojan često, njega to nervira. Mi smo najbolji drugovi i kao spojili smo se, rekao, ajde idemo u Crnu Goru, a Vanja inače ima stan u Crnoj Gori, mislim, mi smo kod nje bili, znaš, blejali i letovali, što se kaže, partijali, tako da to je taj neki naš, nema tu sad neke pretjerane priče, upoznao sam i ja na kafi. Pa odakle ideja za snimanje, općenito, totalno, kao znaš, mogu si brate snimat, nemam pojma, ono s bratom Gajićem, razumiješ, nije morala biti Vavana i Biksi. Dobro, bro, brato Gajić je muško. Kapiraš sa devojkom. Kapiram, buraz, ali razumiješ. Sa devojkom, letovali što se kaže partijel. Jer sa devojkom će da gleda, ja se sjećam, prvi YouTuber Gastos, da, njega nisam spomenuo sam cijele te jasnirštine, Gastos, on je snimao How to Kiss devojka, vi tu stan jezik. Ja sam 10 godina, ja nisam znao da obrišem sline, meni je bilo zanimljivo da gledam kako on ljubi devojku. A to će biti zanimljivo i tebi da gledaš. Znači, razumeš, da imaš 19 godina, 20, i tebi je to zanimljivo. Tako da to je nešto što bi sad svako pogledao, razumeš? Da, pa Baki, ja smo tu isto godište, ponosan sam na mog brata Baki. Previše brzo se promijenila YouTube scena i previše brzo je nekako svi smo ono odrasli. Što smo pričali, kad usporediš ono cjelokupnu stvar, pola YouTubera, evo baš neki dan razmišljam, gdje je brato na Totemija, gdje je ovaj, gdje je brate, gdje su ti ljudi, razumiješ? Ja sam kao, da, čuje se kasnije. Ona je negdje otišla, u Ameriku otišla, da. Recimo, ona, onda. Jesi umro ili to znaš da je u Ameriku? Ne znam da li studira, ima tamo i dečka, onda neki su prestali time da se bavi. To te mi je u Njujorku. Ja znam ljudi, ako vam treba info, eto. Nije loša to te mi je, iskreno. Neki su se... I vidio sam pre neki dan da je live-ovo brate Neca, youtuber, onaj stari youtuber Neca, i rekao je lik,
da je Totemija ušla kod njih u sobu na Bacchantio Festu i pitala da li ima neko kao... Ne, rekla je kao ušla u sobu i rekla ja volim da pušim kurac. What the fuck, ovaj lik izbucao. Live je bata, gleda ga 11 ljudi i lik priča, ono, nerealno. Znam, slučaj YouTubera kao vratio se na faks, batalio YouTube i tako. Brate, huligan iz gimnazije. Da, ne znam šta je s njima. Jesi probao nekad radiš Forex ili kripto? Nije zanimljivo to, taj odlazak YouTubera. Jer... Kao zašto? E, tako je, zašto? Ja sam, brate, u to vrijeme pratio The Serbian Enderman, kako se zove, nešto, uglavnom Minecraft, ono, player. Čuo sam iza njega šta je bilo. I bukvalno samo ljudi, Duck MC, samo odjednom ljudi su. Za Serbian Endermana sam čuo da je on dečko krenuo ozbiljno programiranje, kao YouTube ga više ne zanima. Znaš da je on pravio u to vrijeme animacije najjače ono na Balkanu i krenuo ozbiljno programiranje. Ja ne znam, pustio da je Zvogan? Zvogan, da. Ja ne znam što je isto. On ima dete. Ja sve znam. A dobro, znaš, ja pratim već 10 godina sve to i nisam ja time opterećen, nego to je, brate, moj posao. Ja kad ne znam šta, uključim YouTube, gledam šta se dešava. Tako da ja sve to znam. Prati šta se događa faktički zato što ono, to ti je posao isto koji podcast moraš znat. Ono, ja Zvogan dobio dete, tako, ne znam čime se bavio, ali... Zvogan je dobio dete, ne, znači, ćeš gledati cijel klip. On gledao sam, evo, na kraju smo, bukvalno. Ostalo nam je još 6 minuta videa. Dobro, Serbijan i Muđak. Ali ubrzo sam ga na minut i po, tako da tehnički nam je ostalo... Ubrzo sam ga na 1.5, ostalo nam je, znači, još 3 minute. Kao duo koji se uvijek spominje, uvijek je tu, samo jebiga i oni su ostali. Serbijan, brate, ima danas porodicu, djecu. Totalno živi neki, ono, sa strane život. Tako je. Baš smo se vidjeli sa Serbijanom, snimali smo fudbal. Serbijan je opasno krenuo u fudbal kada igra, znaš. Da, da, da. Ono od uvijek dobro igra, nego sad malo se opustio i jedeće vape, ono. Moj brat Serbijan. Vratio se tradicionalno ishrani. Ti čitao svoj neki period snimanja i ono, YouTube-a i uključivo svoj brata. Tako. Ono, pogotovo, znam da je bio, meni je ostao onaj video u glavi kao, je li brat točio u Njemačku da igra nogu? Yes. Ti možeš u bilo kom trenutku da napustiš fakultet i da kreneš nešto što će da ti promeni život, tako. Tako da smatram da, ako ne znaš šta ćeš pa upiši, razumeš, zašto ne bi upisao, zašto ne bi bio fakultetski obrazovan ako možeš. A sve se više to propagira ako fakultet. Ovo se ne bi složio. Zašto bi upisao fakultet ako ne znaš šta ćeš? Fakultet treba da se upiše samo ako znaš šta ćeš i ako znaš tačno koju profesiju želiš. Ako ne znaš šta ćeš da upišeš fakultet je i bacanje i pare vremena. Ako mi je izačim euforiju ispunjeno, no, imaš ljude koji se zalažu, upišta fakultet, imaš ljude koji govore ja nikad ne bi u svoju firmu pustio osobu koja naš, ima završen fakultet jer sto meni ljudi bez veze, ovi drugi gledaju. Ko je najveći šmeker po tebi koga znaš? Jedan lik s kojim sam ranije, brate, startovo ribe u Knezu. Brat je 93. i kunem ti se, u životu nisam vidio nekog da te bra bolje priča s ribama. Lik je, brate, ako startuje taj dan 10 riba u Knezu, od tipa 7 riba će uzeti broj telefona. Znaš koji doktor, ne bi verovao. Nikola se zove, brate, i imam ga na fejsu i dan danas, ali nismo se vidjeli baš dugo tako. Da je to kao ono disciplina i rad, tako da je podijeljeno. Ja mislim da su ljudi koji... Mislim da ima devojku sad ili žena. Imaju neku radnu naviku. Pa šta ti znaš sad, neki dečko, zaposli nekog dečka koji je mamin i tatin sim, razumeš, završio je srednju i šta, on nema nikakve radne navike. Njega će mi zvoniti da ti kasni na posao, razumeš. Tako da postoje situacije kad treba da se upiše faks, kad ne, to je do osobe. Ne mislim da je beskoristan. Jako mi je bilo drago što smo odradili intervju. Dobar podcast. Đasi mi se.